Prvo, jako je važno da građani znaju da smo imali priliku da vidimo još jednog fantoma. Dakle, ovaj fantom je glasao u Priboju, bio prijavljen na ulici Moše Pijade, a sada Beograd Čukarica, to je onaj stan koji je dobio zahvaljujući SNS-u. To, Ana, pričao sam u prošlom sazivu, dakle, Aleksa Jokić i neki još ljudi su ga primali tamo, tražio posao, oni pomogli sirotom studentu i eto ti. Rani kuće da te ujede. Što se tiče ispiranja mozga, vi tu možete biti potpuno bezbedni, nema šanse da vam se to desi. Sa druge strane, lobotomije takođe ne treba se plašite i to vas ne može pogoditi nikako. A sa druge, nema razloga ni da pokušavamo, je li tako? I ja vidim da nema razloga ni da pokušavamo, hvala. Sa druge strane, gospodine Radenoviću, ja sam gospodinu predlagao ono što nije hteo da posluša. Znate, on je pored svog naziva stranke stavio kraljicu, kralja, topa, ne znam nija šta, kao šakovske figure. Ja mu sve vreme govorim da mora da stavi skakača ili ti konja, da bi ljudi mogli da povežu sa kim je ta stranka u vezi i o kome se radi. Međutim, on neće to posluša i sad ljudi kad vide amblem, kad vide logo, oni ne znaju o kome se radi. A da stavi skakača, svi bi znali ko je u pitanju. I zato što nisu znali o kome se radi, on u svom Priboju siroma ne može da dobaci najgori rezultat u gradu Priboju. Ta koalicija ima tamo gde je on nekad glasao, pre nego što je postao fantom pa prešao za Beograd. Tako da u tom smislu, ja nemam nikakav problem sa ovim što on priča. On je odlična slika i prilika Srbije protiv nasilja, to je ta elita, to je ta kultura, to je ta pristojnost, to je taj odnos koji oni žele u celom društvu. Mi tako nećemo da se ponašamo, mi ćemo biti i dalje pristojni, potpuno smireni, a to što kaže Mirković, da vidite vi tu hrabrost i to junaštvo kad krene da beži knez Mihajlovom, kad ga jure poverioci, e onda biste znali o kakvom se junaku radi.